Vidimo gde se nalazi naš Filip Maksimović. Filipe, dobar dan. Upravo tako. Upravo tako, drage kolege, dobro jutro za vas dvoje i za gošće u studiju predsednice Narodne skupštine. Jutro se Filip nalazi u Resavskoj 13. U Privrednoj komori Srbije, gde jutro si imamo priliku da ugostimo Svetlanu Horvat, predsednicu Srbija Fashion Weeka, koji je juče startovao u Novom Sadu. Upravo ćemo saznati od Svetlane sve detalje. Dobro jutro za vas. Koji po redu Srbija Fashion Week je upravo juče počeo u Novom Sadu? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Juče smo otvorili 24. Srbija Fashion Week. Bilo nam je zaista prelepo veče u Francuskom institutu, jer je ovaj ceo Srbija Fashion Week obeležen u stvari tom institucionalnom povezivanju sa Francuskom. Tako da sledećeg godina ulazimo u nekoliko jako lepih projekata sa Francuskim institutom u Srbiji. Mladi talenti sa Parijskih akademija umetnosti i dizajna, jedna eksplozija talenta, vedrine, mladosti, zaista je bilo predivno sa puno gostiju iz Pariza. Danas evo nastavljamo ovde u Privrednoj komori Srbije u Resavskoj sa jednim dobrim seminarom gde ćemo govoriti na temu mogućnosti srpske modne industrije u Evropi, a naravno to je inspirisano time što je Srbija Fashion Week od 2023. deo zvaničnog programa Federacije mode Francuske, a pošto znam da čak ni ljudi iz biznisa to ne znaju, a kamoli širi auditorijum, Federacija visoke mode Francuske je vlasnik Paris Fashion Weeka, svih Paris Fashion Weekova. Dakle, biti na njihovom programu je fantastičan benefit kako za dizajnere, tako za našu manifestaciju, naravno i za našu zemlju. Naravno, što ćemo imati prilike sve da vidimo, Fashion Week traje do ponedeljka, tako, Srbija Fashion Week, biće jako puno dizajnera, jako puno revija i prvi put, koliko znam, ste ove godine u Dunavskoj, u Muzeju savremene umetnosti. Tako je. Dakle, čekaju nas revije dizajnjeri iz preko 20 zemalja. Iako se radujemo, ove godine nam dolaze pobednici takmičenja za modni dizajn afričkog kontinenta. I to će zaista biti eksplozivno. To je već ono što očekujemo od Afrike, tako je. Biće iz mnogih zemalja, dolaze gosti i dalje. Iz Pakistana su nam već stigli, iz Indije, iz Emirata. Zaista će biti onako jedan presek azijske i evropske mode. A da, zašto Muzej savremene umetnosti? Zato što je Srbija Fashion Week već dugi niz godina deluje taj deo kulturnog nasleđa u savremenom stvaralaštvu. I ono što mi je izuzetno drago i velika mi je čast, u nedelju na jednoj sjajnoj izložbi francuskog vrhunskog fotografa potpisujemo, evo i zvanično ćemo biti partneri sa Muzejom Vojvode u Novom Sadu. Zatvaramo u ponedeljak u zgradi vlade, kako je mi novosadjeni zovemo Banovini, zgradi vlade Vojvodine, i tako završavamo, eto, ovu nedelju modu uz puno revija i puno lepog pratećeg sadržaja. Idemo sad u studio, samo nam kažite za kraj odlasci u Pariz, utisci svakog puta sve bolji i bolji, najbolja prezentacija naše zemlje. Jeste, da, francuski, juče sam na otvaranju pročitala jedan isečak iz vrlo popularnog časopisa u Parizu, Anu Paris, gde kažu, evo, mali David pravi most između istoka i zapada, među velikim golijatima, to je Srbija. Merci beaucoup. Ah, merci beaucoup. Studio.